Morning. Halo, dobar dan. Dobar dan. Jel to Tanja Čvorović? Ja sam. E, baš mi je drago, ja sam Nenad Pavlović, vlasnik radija i portala u Pirotu. E, baš mi je drago, izvolite. Evo šta me interesuje, mi smo dobili informaciju i tražimo pouzdani odgovor da će od ponedeljka biti zatvoren pružni prelaz, odnosno rampa neće raditi na prelazu Božuratu u Pirotu. Dobro. Koliko znate vi o tome? Pa jel možete mi pošaljete, ne znam, ja sad ovako napamet da vam kažem, mislim, za celu infrastrukturu, ali možete da mi pošaljete ovaj pitanje pa ću da vam saznam ubrzo. Pa evo, ja vam postavljam pitanje, da li znate da će od ponedeljka biti zatvoren... Moram napisano, ne mogu tako da vam, pa ću da vam odgovorim mailom. Znate, ja moram sada da idem u stručne službe, da dođem do informacije i da vam proslijedim odgovor odmah, može tako? Jel mogu ja da proverim samo ovo što ja znam? Da navodno od ponedeljka negdje oko 3000 ljudi treba da bude otpušteno i da će ova 4 radnika koja su radila na rampi ovde kod Božurata da više neće moći da rade. Pa nije to baš tako. Nije to baš tako ko što ste dobili. Znači informaciju moram da vam posledim pismeno. Sve što vas zanima, pošaljite mi pismeno i mi ćemo vam odgovoriti. Za koje vreme? Mail tanja.čvorovi. Kako? tanja.čvorovi.srbrail.rs. Jeste. Jel mogu ja da dobijem za pola sata odgovor? Pa, potrudit ću se, ne mogu da garantujem baš za pola sata, ali dobit ćete što pre. Radim sad i nešto drugo, imam 1000, ja još obaveze usu. A jel možete vi da mi posle toga date audio izjave, ovako da mi date izjavu? Ne, izjavu ne mogu da vam dam, mogu samo odgovor pismeno. Odlično, napišite mi pismeno, važi, hvala. Molim. Prijatno.